Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, njegova ekscelencija Sem Fabrici, izjavio je prilikom posete našem gradu da će Evropska unija i u buduće biti pouzdan partner Pirota. Posle sastanka sa gradonačelnikom Vasićem obratili su se novinarima. Fabrici nije krio zadovoljstvo što je prvi put u ovom delu Srbije. Dosadašnja i buduća saradnja bili su između ostalog tema razgovora. Ja sam objasnio gradonačelniku koliko je za Evropsku uniju važan rad gradonačelnika, sami gradova i opština za proces pristupanja Srbije Evropskoj uniji. Veliki deo propisa koji se usvajaju i koje Srbija prilagođava na svom putu ka članstvu u Evropskoj uniji su u stvari propisi koji će morati da se sprovode na lokalu. Takođe smo razgovarali o nekolicini projekata koje su Pirot i Evropska unija zajedno realizovali ovde u proteklih 10 godina. Tu je bilo neki 30 projekata čija ukupna vrednost je negde oko 10 miliona evra. I takođe smo razgovarali o budućim, odnosno nadolazećim mogućnostima da Pirot iskoristi nove fondove, nove konkurse za projekte. Posebno smo razgovarali o EU-PRO programu. Već sam čuo da je gradonačelnik sa svojim timom već podneo neke predloge projekata koji će naravno biti propisno analizirani i nadam se biti uspešni. Zahvaljujući uspešnoj saradnji sa Evropskom unijom, Pirot je znatno promenio svoj izgled u poslednjoj deceniji. Mislim da je podrška Evropske unije uslovila da je Pirot dosta promenio svoj izgled u zadnjih 15 godina, da je postao atraktivni grad i za življenje, za život svojih stanovnika, ali i za privlačenje investicija. I to govore brojke kao što je smanjenje broja nezaposlenih, kao što je povećanje prosečnih zarada u Pirotu, kao što je povećanje investicija i tako dalje i tako dalje. Sa druge strane, iako možda nije uobičajeno da se gradovi poput Pirota bave lokalnom diplomatijom, moje mišljenje je da voz Srbije koji ide ka Evropskoj uniji putuje brzinom najsporijeg vagona. Mislim da Pirot sigurno nije najsporiji vagon, ali bi voleo da mnogi gradovi u okruženju imaju brzinu poput Pirota. Pirot se nalazi na koridoru 10, ima slobodnu zonu i sve preduslove za dalji napredak. Posebnu pažnju, kako istakao Fabrici, treba obratiti na EU-PRO projekat, koji je vredan 25 miliona evra i realizovat će se u 99 gradova i opština u Srbiji.